Dragi moji slušaoci, gledaoci, dobroveče, dobar dan i dobro jutro. U Beogradu ovih meseci kako radimo seriju, jako je vreme nezgodno u meteorološkom smislu i u svakom drugom smislu. Mi smo pokušavali nešto da snimamo, ali uvek bude ili neka gužva, ili neke demonstracije, ili tako, u krajnjoj liniji nekad bude i samo loše vreme. Ali sada ne bi pričao ovde o vremenu, preću odmah na stvar. Ovaj moj kolegijum koji mi pomaže, ja doneli smo odluku da uprostimo stvari, da ih uobličimo i da prilagodimo sadašnjem, modernom i budućem vremenu. Šta hoću da kažem? Pravit ćemo neke rang liste. To se pokazalo kao dobro, društvene mreže to vole i zašto malo, ja koji sam i tradicionalista, ne bi bio malo i, što se kaže, trendy. Tako da ćemo prvo pokušati da vidimo koji spomenici u Beogradu su najodvratniji. Naime, ja sam u nekoj ranoj mladosti, otprilike kad sam imao 14 godina, hteo da budem vajar. I tamo sam smatrao se da sam talentovan i tako dalje, međutim ja sam izbačen iz tog vajarskog ateljeja, jednog našeg čuvenog vajara, zato što sam porušio neke sveže probe i sveže modele od mokre gline i upropastio sam ih, jureći se kroz atelje. I može se reći, a to nije beznačajno, da sam ja propali vajar na samom početku. I tako kroz život trudio sam se, gledao sam statue, odlivke, kamen obrađen i razmišljao sam i došao sam do zaključka da sam u stvari ja tradicionalni, da se meni sviđaju oni spomenici, da tako kažem, koji su obični, koji prikazuju čoveka onako kako on zaista izgleda ili najpribližniji onome kako izgleda dok je bio živ, ako se radi o mrtvim ljudima, obično se radi o mrtvim ljudima. I u tom smislu sam razvio neko, to da kažem, klasično gledanje na spomenike. Znači da čovek bude čovek, životinja, životinja. Međutim, ovde u Beogradu zatrpani smo svakojakim spomenicima i meni bar najružniji, najodvratniji spomenik je jedna gomila nečega, šuta, betona, koju ćete vidjeti, koji se nalazi u samom centru grada, na jednoj od glavnih beogradskih arterija, koja predstavlja jednog komunističkog političara, čoveka od poverenja te komunističke vlasti, gde je sam učestvovao u tome, nalazi se u vrhu. On se zvao Moša Pijade. Pijade. On je prikazan tako, a vidjet ćete to i na terenu, da mu se vidi od kao glava i samo nos. Ispod nosa nešto što liči na brkove. Ali to samo ako znate o kome se radi. A oko njega su kao neke glavice kupusa poređene, to su glave nekih ljudi. To je postavljeno dosta davno, ja sam bio praktično dete. I to stoji dan danas u centru grada, zauzima jedan dosta veliki prostor u prometnoj ulici. I nikome to nije smetalo.
i ne smeta ni danas. Eto, to bi po meni bio broj jedan. Za mesto, to je, da kažem, neprikosnoveno. Kao vrhunac nečeg ružnog i neodgovarajućeg jodra. Ali već za broj dva se dvoumim, za mesto broj dva, jer je ogromna konkurencija. I ja ću da se ipak opredelim za spomenik despotu Stefanu Lazareviću na Kalemegdanu, gde naš despot, sin kneza Lazara, pesnik i vojskovođa, nema ruke, nema lice i ne vidi se iz samog spomenika tog nečeg, ne vidi se da li je on muško ili žensko. Što je s obzirom koliko je davno taj spomenik napravljen, on je u nekom smislu i vizionarski, jer se uklapa u današnju gender problematiku. To je recimo broj dva. Broj tri. To bi bila grupa spomenika. To su svi oni spomenici koji su predstavljali neku muku koju je trpela radnička klasa, uništavana od strane domaćih izdajnika i stranih zavojevača. To su radnici koji čekaju streljanje, kovači sa kovačkim keseljama vezanih ruku, majke, to sve jako dramatično, ali potpuno bez konteksta. To ćemo vidjeti, ima jedan divan, da kažem, primer takvog spomenika, nalazi se u Zemunskom parku. U tu grupu spomenika spada i jedan spomenik na Savskom keju, koji predstavlja radnika lučkog, koji nema ništa, ima samo neku krpu na glavi, go je do pola i on čeka da ponese džakove, da istovara šlepove. To je, tako se lučkom radniku odužila nova komunistička vlast. Mislim, dali su svima njima taj spomenik. To bi bio neki broj tri, znači ti vezani kovači, radnici, razdrljeni grudi koji čekaju egzekuciju. Pa idemo na broj četiri. To bi bili spomenici kojih je takođe prepun Beograd. Ako je radio moj najneomiljeniji bajar Ivan Meštrović. To je čovek bez ikakvog nekog svog stila i sve njegove ideje su pokradene iz starih civilizacija, asirske, persijske, vavilonske, i sve je to jedno užasno kopiranje i samo pravljanje od onih, kopiranje recimo malih figura i pravljanje da ta mala figura koja predstavlja neko krilato biće iz Mesopotamije da se poveća na 2-3 metra. I to ćemo videti tog anđela smrti koji se nalazi na Kalemegdanu. Jedna skulptura koja zaista ništa ne predstavlja i ništa ne govori. Svi ti njegovi spomenici, a na Kalemegdanu ih ima nekoliko, tu spada i spomenik koga mi zovemo spomenik zahvalnosti Francuskoj.
Tu je prikazana ta neka žena u nekom naletu. To ćete vidjeti. To je zastrašujuće. I ono što je najlepše na spomeniku, uklesan je u kamenu tekst: volimo Francusku kao što je ona volala nas. Mislim da je to najbolje i najgenijalnije od celog spomenika, jer Francuska uopšte nije volala nas. Tako da ćemo i mi tako voleti nju. To naravno ne znači da neki Francuzi nisu voleli nas, kao neki generali u Prvom svetskom ratu i tako. Ali takvih je bilo i u drugim savezničkim, pa čak i neprijateljskim vojskama. Eto, to bi bio taj broj 4, koliko nisam negde stao, a za broj 5 rešit ćemo ad hoc na samom terenu kad izađemo, vidjet ćete kakvih ima divnih, odvratnih stvari. Naša šetnja Beogradom, bar u ovoj epizodi, bliži se kraju. Videli smo svakaka čuda, ali možda i najlepši spomenik ostavljamo za kraj. Jer u poplavi onih užasa i ovaj nemogući spomenik mi izgleda čak u nekom smislu i pristojno, bar kad se gleda s prednje strane. Ta prednja strana, mogu da kažem, je zadovoljavajuća. Patrijarh, blaženo počivši Pavle, bio je nizak čovek, sitne građe i vrlo lagan. Čovek koji je radio ovo što vidite, ne bi ga nazvao vajarem, ali uglavnom proizvođačem toga nečega što danas zovemo spomenik Patrijarhu Pavlu na Tašmajdanu ispred crkve Svetog Marka, koja je inače arhitektonska kopija Gračanice, to možda nije loše znati, samo je uvećena 2 puta. Dakle, blaženo počevši Patrijarh Pavle je bio toliko lagan da je taj čovek koji je radio ovo pokušao da ga predstavi kao da se odvojio od nekog zida, da mu je na leđima i po drugim delovima tela ostalo nekog svežeg maltera, rudve neke, i da on zapravo lebdi, što je inače odlika tibetanskog nasleđa. I kad pogledamo spomenik od pozadi, vidimo kao neku šupljinu, kao da je otvoren neki crni frižider u nečega crnog. Vidjet ćemo još svakakvi čuda. Ja mislim da je ovo bilo sasvim dovoljno, pa vi odredite sami.